priđem ili ne. Ti si pobedila, ja ti čestitam. Ajde, filozofe. Napred, nazad, 3, 4. Izađi iz klupe, ko je za. Levo, 2, desno, 4. Napred, nazad. Ruke u vis. Više, kruške beri. Šta kažeš da te startam, pa da krenemo na duge staze? Skloni se, budalo. Što? Beri, moj golube beli. Desna ruka, leva noga. Leva ruka, desna noga. Sagni se, dodirni pod. Dobro je. Svi na svoje mesta. Šta ti spopalo? Grize me savjet što još nisam tvoj momak. Što stojite? Niste rekli. Opet niste rekli. Profesor, ja sam sve. Ti si Zlatan. Šta si rekao, Lozanić? Rekao sam, opet niste rekli. Opet da dokatišeš. Nisam kriv. Čuti malo. Nikad nisam kriv. Morat ćeš krugu u škole. Šta je bilo? Pa profesor mi iz tunela trkali smo se. Masa, doneli ste dobru vez. Ako hoćeš da budeš šampion, moraš mnogo da radiš. A ti hoćeš da budeš šampion, jel' tako? Tako. Jel' tako? Tako. Šta ti čekaš da budem kažnjen dok mi drug slave? Trči u njegovu slavu. Ajde ti za njim, kruga. Jedan pa još jedan. Sređeno gadivo. Ajde ti. Ko nema u glavi, ima noga. Ti strči. Toliko ima u glavi da će noge. Idemo napolje. Još jedno trčići grlo. Ajde. Trčić koliko te grlo nosi. Ti strči, grlata. Mestre, daj mu sljedeću. Ti strči, Jankovićka. Profesore, zašto ja? Remećenje takmičarskog duha. Gde ćeš, Marić? Idem da trčim 2 kruga po školi. Trčiš pred rudu, Marić. A ko trči pred rudu, taj trči napolje, reci ostalima da me čekaju dok sve ne istara. Onda idem i ja. Ne, Marić, ti ne ideš. Profesore, bio sam nevaljao. Molim vas da ne Bogoljube, ti si mi još jedini pouzdan. Hvala vam, profesor. Jao, siješ se ko pocinkan cinkaroš. A Kneževiću, šta ti misliš? Misliš da si mnogo pametan, a za sport si glup ko noć. Imam ja svoje discipline, profesore. Ja trčim u širinu. Umni rad je ništa naspred fizičkog. Profesore, umni rad je fizički neizdrživ. Da se ožičaš, znaš? Da je smešno, svi napred. Atlanti će nam otići, ali ovaj će ostati. A da vidite tek ostale... Mnogo dana volim ja Marinu, a njeni hladni pogledi me brinu. A hrabro stupim nikad nemam snage, naravno tada da joj kažem sve. Jer čim je ona malo bliže bliže, a srce moje čak u petne siđe. I ne znam više kako mi je ime, on je drug kao da sam saspune. Zašto me tako gledaš? Kako zašto? Ti si prirodna lepota moje zemlje. Ja moram da te gledam. Slušaj, prestani da me fiksiraš. Stani samo malo da se ogledam u tvojim očima. Samo malo. Filozofi mi su 2 sveta. Ti nisi čula? Šta? Doći će do sudara sveto. Kad tad? Hoće da pomiriše, a? Miriše na smrt? Nježna jaja. Ne ga pomispavići. Ja, Piki, izvini, molim te, znaš, ja se užasno plašim svoje snage. Dinamit. Visoki napor. Tebe ću da čuvam sliku dvarača. Javljam im ljubav. Ne, samo ti skrećem pažnju na moje velike mogućnosti, a? Vidi ovo, Kneževiću, glavica kupusa, pazi njegovo, ko jaje tronosak, šampion u spuštanju tegova. Šta je to? Hoćeš kao bik prespiš? Gledaj kako će da semu.
Francuzi imaju Kleja, a mi imamo mene. Tupo, profesor. Izvinite. Samo francuski gabranik. Semilami. Molim da ga pustite do časa. Kakav je to jezik? Molim vas, don gabranik. A sjebu. Danas ću vam govoriti o Voltairu. Imam li ja nešto na haljini? Ne. Molim gabranik. Voltaire je za sebe rekao: da li mi je kosa u redu? Danice, ja prema tebi imam imperialističke namere, znaš. Molim. Osvojit ću te. Ovo je objava ljubav. Profesorka, il blud, to na našem jeziku znači pada kiša. Tek su mi 24, samo da mi nije tog četvrtog 2. Slobenović, Knežević, ajde. Pa mi se nismo Videli sinoć. A bilo Ukora zbog sinoćnjeg pijančenja. neće ni biti, jer sam ja, Častio. tako je, sad je reda. Vi meni vratite znanje. Tako je. Šta ste imali sinoć? Ili Klepovaču. Hemijsko poreklo. Vajna važna. To je geografsko poreklo. Hemijsko poreklo. Alkohol. A, Formula. Ne mogu da setim. a, Poreklo alkohola, mislim da je grško porekla. slabo misliš, a još slabije znaš. Ajde Kneževiću pokaži ovom Tupanu, a ti, Tupane, gledaj i slušaj. Lekovač je jedan od tekućih proizvoda namenjenih uživanju, koje sadrže od 3 do 80% etilalkohola. Dobija se alkoholnim vrenjem iz biljnih sirovina, koje sadrže šećer ili skrob. Treće, formula etilalkohola je C2H5OH. Četvrto, ime alkohola potiče od arapske reči al-kul, što znači prašak za bojenje očnih kapaka. Jel vidiš Piki s kakvim se predznanjem idu u kafani? Čestam Kneževiću, vi samo posle časova možete na piće, a ti, ako te još jednom Vidim u kafani, prebit ću te kao... mašu. Ide profesor.
se javi. Bez humora, molim. Milić Gavranić, on trenira boks i predstavljat će našu školu, to je plemenito još što. I to mi je neka plemenitost. Bije se sa drugima, udaraju se, guraju, dodiru onim znojevim tijelima. Taj dodir je odvratna stvar. Na mesto, na mesto. Profesor, je to neki novi sapun? Sumporni iz Rusije, specijalni. Danas ćemo učiti o zaštiti od struje. Gde je struja najjača? Reci ti. U dalekovodu. Tako je, u dalekovodu. A gde se dalekovod završava? Opet ti. U trafostanici. Da bome, u trafostanici. Danas ljudi ponajviše ginu do i u trafostanici. Eto recimo naša trafostanica, ona je potpuno neobezbeđena, nalazi se ispod nadvožnjaka, prema tome je opasna. Zašto reci ti? Nisam vam rekla zašto, ali ja tako i tako kažete. Može da se desi da neko šetajući nadvožnjakom slučajno padne na dalekovod. Može i to, ali ima i drugih opasnosti. Naprimjer, napije se čovek i krene kući, usput mu se normalno mokri, jel tako? Dođe do dalekovoda, tu smo. Naš čovek, osobito muški deo populacije, smatra da je izvanredna atrakcija mokriti sa nadvožnjaka. Mada mora se priznati i jeste. I tako, on poče da mokri pravo u dovod struje u trafu, a slana voda je, učili smo to, jedan od najboljih provodnika struje, jel tako? I šta biva? Biva to da struja sada njega povratno preko mokraće uvije. Danice, što si takva? Što si takva? Šta je s tebi, Mihajlo? Šta sam ti ja? Ti mi nisi ništa. A koliko možeš da budeš, što ne možeš ni da sanjaš? Ne sme se mokriti, jel pišete? Ne sme se mokriti sa nadvožnjaka. Naročito ako se ispod nalazi trafostanica. To je princip zaštite. Ili seckati. Pa sad, niti seckati. Ti si skroz izgubljen. Jesam, jesam. A ti, ako si pošteni pronalazač, zadrži. Samo malo, samo malo. Vi, Knežević Jankovićeva, i vi sigurno nešto o zaštiti od struje? Pa da, profesor, jeste. Naravno. Samo Danica se plaši, ima neke rezerve. Da čujem. Ako se to pročuje, kaže ona, u naš kraj ne gruli bi očajnici sa svih strana. Samim okrenjem završe sa sobom. A ja se, profesore, iskreno bojim da će se među nama naći neki očajnik koji će zbog neuzvraćene ljubavi otići na taj način. O, dobar dan, kolega. Kako ste? Pa vi to mene radite na... Ne, kolega. Ne, molim vas, pustite to. Lečite se, kolega. Lečite se. Jačim je ona malo bliže stigne, da srce moje čak u pete stigne, i ne zna više kako mi je ime, on je drug kao da srca stigne. Sedite. Dobro, ko je to uradio? Neka se taj s mesta javi. Ili ću otići po direktora, pa nek on onda ispituje. Pitam poslednji put. Ja sam. Dobro, ajde sad kod direktora i sve mu lepo objasni. Hoću. Profesorka, ja sam to uradila. Ne verujte, profesorka. Pokušava da me spase. Deco, pa šta je to sa vama? Ja sam to uradila, ne možeš svuda trpa. Ne, ja ne mogu dozvoliti da strada. Zbog slabosti prema meni. Ti ćuti. Danica, ovo izgleda kao neumesno šala, ali to je moj maturski rad, kosti. A ja sam tvoj maturski rad. Pogledajte moje oblačenje, liči na mene, liči. Dušo, kavaljerstvo se ne odbija tek tako. Znam, profesorka, ali kako ću da ga satarasim posle? Dobro, ajde se sedite oboje i nađete način kako da saopštite jedno drugo to što hoćete. Hvala, gospodine. Jao, Danice, da ti imaš samo malo mozga, pa da me shvatiš. Samo malo. Šta hoćeš, Mihajlo? Šta hoću?
Ja hoću sve. Ti si lud. Ja sam lud, a ti nećeš biti kostimografa, znaš. Nego? Bićeš keramičarka. Pravit ćeš me od blata. Kad tad? Profesor! Danas ćemo raditi pripremu za pismeni. Kada je pismeni? U četvrtak. Ali u četvrtak je nedelja. Budi malo jasniji. Četvrtak je utakmica, televizijski prenos, navijanje. Dobro, onda ćemo pismeni imati odmah tako nedelje. Hvala vam u ime celog razloga. Ništa, ali bez drugog puta. A danas ćemo proraditi sinonime. Veoma bitne za predstojeći period. Mariću dušu. Koleginica, dozvoli, mislite da je stvar izmakla kontroli? Ne, kolega, govorimo vežbu imamo. Vežba, dozvoli, ne razumeš? A to je ovaj. Nemoj mi džemrijet! Ti stalno džangrizaš. Kako ti to? Ti to tako najbaždaš, a ja mislim da tlapiš. O čemu je dozvoli ovdje reč? Smjesta ću dozvoli referisati direktoru. Ne bih ti savjetno, jer ja mogu A graditi. ja mogu svjedočiti. Dokle ćete se nadajavati umjesto da sa devojkama čučorimo? Šta kažete, kolega, nisam uzalud iz njih izvlačila nepročitanu literaturu. Koleginice, dozvoli, šta ovi bulazne? Odlično, sinonim bulazne, to smo zaboravili. Mislim, dozvoli, šta ga tupe? Koleginice, dozvoli, ovu ćemo stvar na drugom mjestu prodiskutovati i razmotriti. I razmotriti, i prodiskutovati, sve su to sinonimi. Možete nam ponovo... Ljudi, Dragičević danas pita. Nismo ništa učili, evo vežba. Ajmo. Alo ljudi, gdje ćete? Vratite se. Bežamo sa časa i ti ideš sa nama. Ne sme se bežati. Mogu malo na sve. S knjigom u glavu. Istorija. Redar ko nije na času. I redar je pobegao. Dobro. Nećemo tako. Historija est magistra vitae. Naučit će vas istorija pameti. Jedna stvar. Mislili ste ću danas da ispitujem? Htjeli ste da mi doskočite? Meni. Neće moći. Ja ću danas da predajem novo gradivo. Stoga treba da se postavimo šta smo radili prošlog časa. Roosevelt je za sebe rekao: ja sam spreman da ostanem u Teheranu sve dok je maršal Stalin. Potom se i Churchill izjavio. Vi dole vodili zapisnik? Samo jedna stvar. Pobegli su. Kolega, nemam reči. Postupam po savesti. Pa za Boga predajte praznoj učionici. Ne, ja sam htio da ispitujem, ali pobegli su. Ja nemam koga, moram da predajem. Nemam izbora. Ajmo, kolega Dragičiću, ajmo. Ja sam profesor se
Ajmo. Ajmo, slušaj. Pazi ovako. Tačno ovako u pravcu moje ruke su preplivali stari Sloveni. Gledaj ovamo. Možete samo ono gospodina da pomerite. Profesore, tu je Ivanić. Šta mi kažeš? Gospodine, jel možete samo malo se... Možemo zamoliti našeg uvaženog Nobelovca da se slika sa mantrantima iz provincije. Hvala puno. Ja sam pročitao mnogi knjige od vas, kao recimo, na primjer, ono...